Ana Nenadović dolazi nam iz Zagreba. Devojka ima 24 godine, ima i prijatelja, ima i sestru. Dobrodošli. Hvala, bolje vas naš. Imate li treme malo? Da. Vidim, vidim, po sestrinim prstima. Pametna je luda Marija Šerifović. Ne gledaju zid pred rasuda. Jer sve sam ja i pametna i luda. Anđeo i đavo pod istim krilima, nikad na vreme, uvek za inat kasnila. Zavoliš me najgoru, dobit ćeš me najbolju, svakom života koliko može podneti. Nekome sam bila zlo, svakom šta je budio, pisare je lako, a ti školku pokušaj zavoleti. Probila prvi zid. Je. Jel jeste, a? Je, je. Možemo li čuti od prijatelja ili od sestre? Se bavi Ana pevanjem? Ne bavi se. Ne? Nikako. Totalni amater. Je. Totalni amater. Je. Sad ne znam koliko to žiri zna ili ne zna. I da li ćete uzeti u obzir ili ne. I teška pesma za početak, izabrana Marina. Je. Samo napred napadni scenu. Zavoliš me najgoru, dobit ćeš me najbolju, svakom života koliko može podneti. Nekome sam bila zla, svakom šta je putio, pisare je lako, ti školku pokušaj zavoleti. Dobro, hvala, hvala Ana. Idemo sad dalje. Poznato lice iz takmičenja, Abida Milkonić, Živinica u timu kod Viki Miljković. Javi se, oteraj tugu, prva pesma koja nam donosi ova dobro poznata takmičarka i Zvezda Granda. Neka ljudi svakog dana nekom žuri, a ja nemam ko. U mojoj sobi samoća i tuga odavno su pronašle svoj dom. Reka ljudi svakog dana nekom žuri, a ja nemam ko. U mojoj sobi samoća i tuga odavno su pronašle svoj dom. Javi se, oteraj tugu, bar lažna nada ne kuće u sne. Rečima obriši mi suze, kao što si ranije. Jebi se, oteraj tugu, bar lažna nada ne kuće u sne. Rečima obriši mi suze, kao što si ranije. Dobro, Viki objašnjava nešto Saši. Možda se podsjeća na to kako je radila sa Bidom sve vremeno i zašto možda nije došla dalje. Javi se, oteraj tugu, bar lažna nada ne kuće u sne. Rečima obriši mi suze, kao što si ranije. Javi se, oteraj tugu, bar lažna nada će u sne. Rečima obriši mi suze, kao što si ranije. Hvala Bida iz Živinica u Bosni i Hercegovini. Prebacujemo se ponovo. Dobro, CC daje podršku igrom. Bosana zamišljen, kao i uvek. Hej, prokleto je sve što je u tebe. Imaš riječi najslađe, a fali ti još tisuću jedna polja za mene. Jer takve kao ti ja provalim za tren da se okrenem. Bravo. Dobro, bravo. Idemo dalje, ponovo do Živinica odlazimo.
A Bida Milkunić. Pesma Biljana Jezdić, Klao se Klao. Drugo izdanje, devojke, koje već bilo takmičenju. Da čujemo. Kako da sakrijem tugu, kad oči govore sve, a tako malo je trebalo da sreću dodirne. A tako malo je trebalo da sreću dodirne. Kleo se, kleo se u ljubav, vernost i sreću, što sam ludo verovala, sebi oprostiti neću. Kleo se, kleo se u ljubav, vernost i sreću, što sam ludo verovala, sebi oprostiti neću. Vrlo često čitamo izraze lica. Viki, zadovoljna, dobro, kao i publika. Vrlo često, dakle, po licima prepoznamo neko dopadanje ili nedopadanje, a neki put umeju to vrlo vešti da sakriju. To jest da kažu drugačije od izraza. E, dobro, hvala. Sad će Sanja da izađe. Veselo, veselo u Zvezdama Granda. Još jednom kratko podsjećanje, pozicija 1. Ana Nenadović i Lulić iz Zagreba. Dobroveče. Dobro nam došla. Čućemo koliko je to dobro večeras bilo. Reći će ti žiri na osnovu glasanja. I naravno, Abida Milkunić, Živinice, 23 godine. Tako je, dobroveče. Dobro, Violeta sve to pomno ispratila. A šta kaže žiri? Žiri kaže... Evo, sad će da kaže. 3, 4, sad. Pa, Abida svakako prednost i to 6-1. Dakle, Abida ostaje u timu kod Violete, ide u naredni krug takmičenja. Mi ti na tome čestitamo. Da. Snežana, izvoli. Dala sam prednost kandidatkinji broj 2 kao nečemu što je to, da ne kažem ružno, ali je baš tako, manje zlo. Kandidatkinja broj 1 je mnogo, mnogo falširala, mnogo bila neubedljiva, kao da si se uplašila do te mere da ne možeš da govoriš. Ona ima nekog iskustva i to je to, ali daleko je od onoga što se zove dobro pevanje. Dobro, Boske, ti si jedini dao jedinici glas, izvoli. Ma šta sam dao, ne znam ni šta glasam, baš me briga za to i tvoji 25 miliona, evo ti pa sami troši. Ajde. Tećeš? Neće čovjek. Ja kad odem na more sa mojih 100.000 dinara, ja pocrnim ko čovjek, a ti cijelo ljeto brojiš pare i vidi kako si bijel, ko sladole dođeš. I nisi bo sada... Sorry sam dao samo zato što je prešla voliki put, nije to ničemu, a ja bi da i ti bolje je Bogan ko burek da praviš, tako pjevaš sad. Dobro, bolje hvala. Je malo, bolje je malo. Nije hvala, nemoj biti ovo shvati kao pozitivnu kritiku. A baš je pozitivno, da? Baš, da. Pa tako ide pozitivno. Kod nas u Bosni, kod nas nema okolo kole. O, Marija, da prestaneš, da nabija... A šta ti imaš protiv bureka, bre? Ja? Da, da. To da mi čujemo. S čime se burek pravi? Sa sirom. A eto, nije, to je sirom. Ne znaš ništa. Kako bre sa tako sirom? Tako praviš i pjesme ko što ne znaš ništa o bureku. U Bosni je burek sa mesom, a sirica. A u Srbiji je burek sa sirom i burek nije, sa mesom. Nije, burek je burek. Burek je sa tako, mesom. I u Hrvatskoj je burek sa sirom i burek sa mesom. A sa nije to, to ne. U Bosni je drugačije. Dobro, jasnimo lepo, polako, Bosanac. Ajde, kaži, burek je sa... Koga mesom. Briga, ajde, burek je sa mesom, još, ako je sa sjeckanim mesom i ako se stavi pod sač, onda je prva liga i drugo može biti
pravljen u krug, može biti napravljen u potkovicu. A može biti tepsijaš da se kore slože i da se isječe na kraju kočaka. Hvala lijepo. A gdje tebi sad onih 30 sekundi kad ovo peta? Sad, nema, sad sam vas pustio, nekad pustim da... Pa zato što je ovo jako dobra tema, to je malo pravilo. A nije loše da te Bosanac malo edukuje, da. A ti Bosanac, ti 25 miliona što me prozivaš. A gdje su kandidati? Stoko jedna, Bitango jedna, Matora jedna, Drtino. Kako te nije sramota da izmišljaš stvari? E, pazi, sad si rekao da sam stok. To je broj jedan. Ne. Povlačim reč. Čekaj, povukao sam reč. Povuci. Ali to je pozitivno. Da ti kažem, baš me zaboli za tvoji i 100.000. Kad ja imam moji 10.000 penzionerski i baš me briga. Ajde da te pitamo sad, ajde malo krenemo šareno. Gde si bio na odmoru, stvarno? Jesi bio u Konjicu? Bio sam u mom Konjicu. Nađete bio sam na u mom Bihaću, na Uni. Na moru, dobro. Bio sam u mom Kotoru u Crnoj Gori, dobro. U Crnoj Gori. Kotorskoj. Bio sam u mojoj Španiji malo tamo malo, čisto da dam na nivou svemu i Evropu da privuče malo na ove prostore da se lijepo osjećam. Mada me Ceca zvala celo leto da idemo sami zajedno. Ja sam rekao ne mogu Ceca na Kipar. Ja sam rekao ne mogu. I ona nije otišla zbog mene. Tako je. Dobro. Svetlana, ne bi to, ovdje je 6-1, zna se, nemoj da mašiš, mili. Pevala si pre nekoliko dana košarkašima i Novaku Đoković. Tako je. I kako je bilo? Daj, fantastično, veselo, imaju bogat repertoar, želja. Znači, sa zadovoljstvom sam pevala, onako puno mi je srce bilo i pravo ti kažem. I ko je bio najveseliji? To je ogromna čast. Svi su bili izuzetno veseli. Čujem svi. Da je Jokić bio ono Niko baš... Niko nije sedeo. To je najbitnije da su se svi veselili. A pošto Jokić već znao moj repertoar, pa mu je išlo lako. Pošto je bio na koncertu u Somboru, ali stvarno sad, bez šale, jesu to je se pokazali. Bilo prelepo. Čekaj. Jesu. Odlično. Ozbiljno? Odlično. Onda ti Popović i ne igraju treba, fenomenalno, tako se i vesele. Tako je, jedan veliki pozdrav i za košarkaše, i za Novaka Đokovića. Tako je. Dobro, ovdje je jasna stvar. Pa čekaj, pa hoću ja nešto kažem. Pa ne, pa si sobom. Devojka broj 2 mi se jako sviđa kako peva, ja nju prvi put slušam. Mislim da si bila odlična i bravo, Lutko. Hvala puno. Dobro, a evo, Mili, ajde. Kad je broj 1, lep pokušaj, ali nije dovoljno. Abida, gledaj, meni je ovo bilo fantastično. Tako je. I hoću da ti dam jedan savjet. Nemoj da smršaš. Preslatka si takva kakva jesi i to izgleda super i nemoj da mršaviš. Sve vi znate da Bida prvi put kad je došla u takmičenje Zvezde Granda imala je 49 kila. Jo, stvarno. Tako pa je. Je li tako bilo malo. Da Bida? Pa jeste. Davno je to nekad bilo, ali nema veze. Evo tu su. A dobro, sad je 40. Ima neko nešto da doda, Maro? Pa mislim, Abida je večera svakako pevala bolje i zaslužila je moj glas. Što se kilograma tiče, ja nemam sa tim problem, zaista. Međutim, moja preporuka tebi je, imali smo jednu Krstinju i videli smo kako je taj put tekao, ti svakako nisi ta kategorija. Ali nije to to. Ali, nije to ću da kažem. Mili, pusti je. Ja se vrlo tačno i precizno sećam kako si izgledala, kako ti je vokal radio, koliko je to sve bilo mnogo za tebe prvenstveno lakše i za tvoj posao, tako da ja ipak apelujem na to. Što se tiče kandidatkinje broj 1, nekako mi je bilo nevešto. Izgledala si mi Ana, jel tako? Niti da ti je udobno u toj haljini, niti da ti je udobno u tim cipelama, ni ništa mi se tu nije poklapalo. Mislim da moraš da to malo više budeš ti. Ovo mi nekako nije bilo original. Dobro, pošto je poslednji par, ne meri vam ovo vreme. Šta kaže Ana, imaš nešto da dodaš? Devojka broj 1, zanimljiva boja glasa, ali tu mora mnogo da se radi i da se uči, jel da? A Bida, sve su rekli, dobro si pevala večeras, drago mi je. Hvala. Odlično je pevala. Da. Šta Snečka kaže? Sneška je već rekla da nije dobro pevala. Ja bih samo rekla da dok ne smršaš, mislim da nije dobro pevala. Malo samo koriguj garderobu i oblačenje, a smršat ćeš brzo, jer si mlada. Ti to možeš. A zašto bi korigovala? Zato što ovo nije za senu samim kilogramima. A sad ću ti kažem, svaka roba ima svog kupca i potrošača. Neki ljudi ne vole mršavice. Ona nije roba. Vole oble, jedre, žene. Neki, šta je falibar, neki živa i zdrava. Tačno, ali ona je devojka i robovi za prodaje. Možda voli da izgleda tako. Super si ti, Lutko, samo lepo pevaj. Neka, ali nemoj da se oblačiš tako na poželjnici. Mora oblačiti se kako ti hoćeš.
Ajde. Ja reku, a evo, ja da vam kažem, ja više volim ove punije pevačice nego ove tanke. Moje, to baš znamo, to znamo. Evo, verujem. Baš me čudi. Sen cece, dobro cece, ti si tanka i tebe volim, moram da priznam. Da, više, da. Pa dobro, ja sam taj čudi. Ja da kažem nije nešto. Debela onda, nego je zgodna. Ili Đorđe pa ja. Ne, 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 vidi, vidi. Ja volim punije pevačice. Sad kad bi, vidi, upoređivao cecu i Snežanu Đurišić. Jedna je ovakva, a druga je malo ovakva. Da. Malo, malo, malo Sneška nije bije, malo. Ova bije, a ova? E, pošto ja volim ipak punije pevačice, ja ipak volim više cecu. Đole, imaš nešto da dodaš? Samo bih hteo da kažem kandidatkinji broj 1, kao da te je neko naterao da biraš pesme gde ćeš pokazati sve svoje falinke. Mislim da si promašila s repertoarom, dobila si pravog mentora i to je to. Hvala. Ko, Abida? Da, pa šta da. Je dobila pravo? Ona je kod nje... Pa kažem, pa dobila si pravog mentora. Ne, izborila ostala si kod pravog mentora. Izborila si se da ostaneš u tom timu i to je dobro. To. I si zadovoljna, Viki? Ja jesam zadovoljna. Po mom mišljenju, Abida večeras fantastično pevala. Devojko broj 1, neću da komentarišem, možda i trema malo, sve to bilo korektno, dobro, ali može, mislim da ti možeš i bolje, imaš potencijala. Što se tiče Abide, ne slažem se ni sa Bosancem, ni sa Snežanom da je pevala kao za burek. Ona je pevala večeras jako lepo. Ne treba alo, banalizovati. Nemoj da mi stavljaš te reči u usta. Ja nisam pomenula burek. Uopšte. Bosanac je pomenuo burek, a ti si rekla da pevanje nije bilo kako nije treba, bilo da ne bi da... Nije bilo. Po mom mišljenju je bilo dobro. I mislim da si od ženskih kandidata, pogotovo narodnjaka, večeras najbolje pevala. Tako da volim da pohvalim nešto što je dobro i mislim da i ostale kolege su pohvalile da si bila fantastična večeras. Tako da ne treba banalizovati, bila si super, a da smršaš, moraš. Moram da te zaustavim, Viki. Meni se dopalo, Abide, da znaš. Hvala puno. Sanja. Abide, čestitamo ti što se Ane tiče. Uskoro će biti Baraš, ponovo ćeš nam se predstaviti. Idemo na kratku rekapitulaciju onoga što je bilo.